mene čestitke pre svega na još jednom triumfu i da čujemo neki vaše rezime na kraju utakmica. Prvenstveno bih se osvrnula na veliki broj mladih igrača kojima ste dali šansu večeras. Pa puno dobrih stvari, naravno nije uigrana ekipa da igraju stalno zajedno, promena sistema, malo drugačiji zahtev. Bez obzira na to kontrolisali smo igru, nesrećno primili prvi gol, ali dobra stvar je što nismo ulazili u neku paniku i što smo nastavili da igramo i na kraju je naravno naša moć došla do izražaja da možemo da prelomimo i posle trećeg pogotka moglo je biti ubedljivije. Drago mi je što je 5-1, što je igralo puno mladih igrača, što su navijači mogli za rođendan malo da uživaju u goleadi i mislim da je bila jedna dobra utakmica sve u svemu. Hvala vam puno i srećno u sredu utakmici Kupa Srbije. Hvala. Čuli smo Miloša Milovića, tu i Aleksandar Stanković, da čujemo i njegove utiske. Gospodine Stankoviću, posle prvog polovremena nije delovalo da će da bude ovako ubedljiv poraz vaše ekipe. Šta se dogodilo u drugih 45 minuta? Pa rekao sam i u pripremi da ćemo probati da budemo ono što najviše treniramo. Mislim da do tog ne ide 55. 60. minuta, mislim da su momci bili onako kako treba. I pre svega mislim da su izmene Crvene zvezde i kvalitet koji je ušao sa klupe doneo to što se i desilo kasnije. Ali ono što je bitno da se mi okrećemo već onome što sledi i ono što je najbitnije, a to je utakmica protiv Kolubare. Želim vam mnogo sreće u sezoni.